Ćao ljudi, ja sam Sanja i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas je 31. decembar, dakle jedan srećan datum kada bi trebalo da smo svi negde opušteni i da sa osmehom na licu dočekamo novu 2019. godinu. Ova godina je bila prekretnica u mnogim poljima na mom životu, tako da ukoliko želite da napravimo jedan zajednički osvrt na 2018. godinu i da zajedno podelimo planove za 2019. ostanite uz ovaj video. Velika stvar za mene koja se desila ove godine je upravo ta što sam otvorila svoj YouTube kanal. Kao što sam negde rekla u svom prvom videu u avgustu mesecu, odnosno u julu mesecu, više sam je zaboravila, nekako zaista mi je nedostajalo to negde javno eksponiranje. Nekako to je veliki deo moje ličnosti i neverovatno uživam u svakom videu, neverovatno uživam u pripremanju za snimanje, u editovanju videa i u komunikaciji sa vama. Želim da se zahvalim svakom čoveku koji je kliknuo na dugme subscribe, koji me je podržao. Verujte mi da ja tu podršku jako osetim i da sam vam zaista zahvalna do neba. Ovde moram da pomenem neke ljude koji su zaista svojom podrškom od prvog dana, od mog prvog videa me negde onako mi dali vetar u leđa, a to su ljudi koji su gostovali na ovom kanalu do sada. Ja ću vam videe sa njima ostaviti dole u opisu. U pitanju su Ana Mitrić, personalna trenerka, personalni trener, Miloš Đorđević, frizer koji mi je pravio ludilo od kose, Nikoleta koja je me šminkala i predložila negde make-up look za novogodišnje veče i Iskra sa kojom sam džuskala zumbu. Naravno, Milana mog ne moram ni da pominjem jer on je... Gde sam ja, se zadnji tu? Gde sam ja? Pa ti si, bre... Sam prvi snimao skečevi ovo. Ti si uvek tu. Uvijek, da. Da, svaki dan. Milan je, dakle, mislim da... Ispred ili iza kamere? Ti si i ispred kamere i iza kamere i u mom srcu, tako da prosto Milan je veliki deo ovog kanala u svakom bukvalno smislu, tako da mislim zahvalnost prema njemu nekako ne znam ni da li postoji reč i da li postoji način da ja mogu njemu da se zahvalim kada je u pitanju ovaj YouTube kanal. Dakle, to su negde ljudi koji su zaista me onako iznenadili i to je lepota YouTube-a kada vi krenete u sve to, zaista se pojave tako neki ljudi koji vas iznenade i kojima ste zaista neizmerno zahvalni. Druga stvar koja je onako prilično značajna u mom životu, koja se desila u 2018. godini, jeste da sam napisala i završila svoju doktorsku disertaciju koju ću uskoro i da branim, tako da jako sam ponosna što sam to izgurala i neizmerno sam srećna zbog toga. Desile su se naravno i loše stvari kojih ne želim da se sećam, ali želim da se sećam pouka koje sam izvukla iz tih različitih loših iskustava i da na taj način idem stepenik više. Ono što želim u 2019. godini jeste da što više razvijam svoj YouTube kanal, da ostvarujem što više kontakata i da prosto delim sve te svoje srećne trenutke i naše igrarije sa šminkom i kozmetikom, da delim to upravo sa vama. Želim da nas ima što više i želim da uživamo zajedno u YouTube-u i koji nam je eto omogućio da se na ovaj način ispoljavamo. Ono što bih vam želela za 2019. godinu jeste da budete srećni, da budete zdravi i da budete radosni i nasmejani.
Ono što želim vama i ono što želim sebi jeste da dosta radite na sebi, da upoznajete sebe i da prihvatate sebe. Samo na taj način mislim da možete da zaista usrećite ljude koje volite. Želim vam da uživate u društvu najmilijih, želim da bezuslovno volite i da budete voljeni. Želim da nekako uđete u ovu godinu opušteno, rasterećeno. Želim vam da svi vaši strahovi i sve vaše negde fobijice koje imate i vi, imam i ja, naravno imamo ih svi, da nekako to prevaziđete i da shvatimo svi zajedno koliko je život lep i koliko nam neograničen izbor pruža. Ja vam želim najluđu noć, najveseliju noć, sa ogromnim osmehom da dočekate 2019. godinu, da se izljubite u ponoć sa onim kojeg ili koju najviše volite, da sa puno nade, hrabrosti i sreće i u dobrom raspoloženju uđete u 2019. godinu i da vam svaki dan u 2019. godini bude takav. Ukoliko ne bude, iz svih loših iskustava želim vam da izvučete ono najbolje iz njih i da pičite dalje. Mnogo vas pozdravljam, želim vam dobar provod večeras i mi se vidimo u novoj 2019. godini.